se ostaviti ne sme, još sam željna ljubavi i pesme. Žena institucija i sad evo stoje, pa sad to institucija si izgubilo s vremenom ili si samo veća institucija kako godine prolaze? Pa nije se izgubilo ništa, mislim, ja sam ono, pre svega nisam ja ta koja sam dala sebi taj, da kažem, to prezime od svoje karijere, nego moja publika i nekako gledam da to opravdam kako god znam i umem, a to što me nema puno po medijima, pa one neki misle da sam ja propala i tako dalje, to baš i nije istina, više posla imam sad nego ikad. Znači, više radim sad nego kad sam bila mlada. Tako da, volim da više sarađujem sa publikom, sa živim ljudima, nego na ekranima koji baš ništa ne znače. A i nisam nešto poznata da volim da se pretjerano slikam i da se snimam. Tako da je meni teren majka. Da, ali kad se pojaviš u medijima, to je nekako svima odmah poređenje kakva je bila, kakva je sad. Ti uživaš u životu i gledam na Instagramu, ti i jedeš, i pevaš, i u kući radiš. Yes. Znači, onako živiš, onako samo punim plućima i ništa te drugo ne zanima. Zato što je život toliko kratak i dragocen, da treba iskoristiti svaki moment i ja sam živo biće. Znači, volim da kuvam, volim da jedem, volim kućiće svoje, volim svoju decu, volim svoje prijatelje, volim svoje drugarice koje smo bukvalno od malih nogu malte ne prohodale zajedno. To je nešto neobjašnjivo. Volim da živim normalno, ja ne volim da foliram, ja ne znam da foliram, ja ne znam da glumim zvezdu, niti meni je to toliko bez veze, bljak. Nekako hoću da me ljudi za ovu moju karijeru shvate tako da sam jedna normalna i obična žena, a kad se pojavim na sceni da me doživljavaju na neki njihov način, kako već me doživljavaju. Neko te više voli, neko manje, nekom si ti zgoda, nekom si debel. Aj čiki čiki čiki, aj čiki čiki čiki, aj čiki čiki čiki, aj čiki čiki čiki. U poslednje vreme često je kritikuju na društvenim mrežama i medijima zbog njene kilaže, jer svi žele da vide onu Stoju od pre 20 godina. Ja moram samo da napomenem, ja ne mogu da izgledam kao pre 20 godina i 10 godina i 5 godina i 3 godine. Ja jednostavno moram da pratim svoje godine i svi nekako starimo i svi nekako menjamo se i naše face i naša tela i prosto i harizma se čak menja. I menja se, sve se menja. Prosto ne mogu da budem ja sad kao po 20, 30, 40 i sad 50 godina jedna balavica koja ima kao 30 ili 20 godina. A je to negde u glavi problem mnogih žena da hoće da se takmiče sa ženama koje imaju 20 i tu se negde pretera? Kako napraviš taj balans da znaš, ovo sad mogu, ovo ne želim? Svako vreme nosi svoje breme, je li tako? A ja ne mogu sad da se takmičim sa nekim devojčicama koje imaju 30 godina, 35, 40. Ja to se računa kao devojčice, mlade žene, koje su najbolje godine, najbolje da izgledaju, znači da grade svoju karijeru, da grade sebe, da ne znam, neki uspjeh da naprave pečat u svom životu. Pa sad, da li to bilo dobra domaćica, dobra vaspitačica, dobra pevačica, dobra glumica, to što je, nije bitno. Znači, nije samo estrada tu, pa kao sad, nismo tu sad u centru pažnje, pa samo estrada, ajmo. Jednostavno, klimaks, sigurno klimaks, ja nemam pojma šta se dešava. Ti su matere, žene, hoće da budu devojke, ne možeš. Sana Sabina, ja, kad budem pijana, beži dok si živ i zdrav, potopit ću ovaj splav. Dotakla se teme estetskih intervencija i to je jedno vreme bila glavna tema domaćih medija. Šta je sve Stoja operisala u Turskoj? Kad sam pre godinu i po dana išla na plastičnu hirurgiju da smršam, ja sam imala problem zdravstveni zbog leđa, volim da jedem i gojim se, po Bogu, ljudi, pustite me na miru. I onda sam kao išla malo da se, kao da liposukcije, vražem materijal, ja sam to brzo vratila. Kod mene ne, nema tu, kao brzo ću ja to, kao vratit će se Stoja, znaš, ono kao neka što je bilo mršava. Ne, to je prošlo, mislim.
Ja ne želim više nikada da imam 45 kila kao što sam imala. Ali sa druge strane, muzički napreduješ. Znači, pratiš trendove i sad ove nove pesme, to je nešto što je, kao kad si se pojavila onda, opet drugačije. Pa jeste, pa, mora da se prati vreme. Sad recimo, uradila sam jednu novu pesmu, jedva čekam na leto da izdam, tako što je drugi fah slov od ovog što sam sad uradila, kao što je milion. Milion, lepo zvuči. Ove milione. Tako da, čini mi se da sam jedna od retkih, ja sam takva osoba, ja volim izazov, volim po tankoj liniji da hodam. Sad kaže, sad je ovo hit, ovo balade ne prolazi, meni, brate, sve je prošlo, i balade, i te brze pesme, i ne znam, zavisi kako energiju daješ. Ja verujem u svoj rad, ja verujem u svoju publiku. I verujem da oni žele da čuju i lepu baladu i jednu dobru, brzu pesmu koja će to da napravi dobru atmosferu. Ja se trudim i sa baladom da napravim atmosferu, recimo kad radim. Što bi se meni ti zamerao, ljubavi moja, ko te terao? Mnogi misle onako, lako je, stoja to, ali kad pevaju, onda shvate koliko je to teško. Svake pesme jako teške i one koje izgledaju kao najjednostavnije, to ljudi ne znaju dok ne počnu da peve. Ako hoćeš da lepo to zvuči i da to bude kako treba, verujte, i meni bude teško, ali prosto ja sam to što jesam. Ja ne mogu da nešto sad otpevam ni bolje ni gore, nego to je moj glas i tako mi je Bog dao, ja ne znam to da objasnim. Ništa, stojo, renesansa ponovo, znači jedan, drugi, treći period i sad za par godina mi šta možemo da očekujemo od tebe? Pa ne za par godina, vrlo ubrzo planiram, eto, samo snimam, da počastim svoju publiku sa nekom novom pesmom, dobrom pesmom. Neću baš toliko puno da radim kao što radim, dala sam sebi zadatak da treba da prepustim mlađima, da se uče, da zarade, da nekako nađu sebe, ja pričam za svoje kolege, jer ja nemam sujetu i ljubomoru i radujem se svakom uspehu i jako volim što imamo dobre pevače. Imamo i bezobrazne pevače mlade, ali bez obzira na sve radujem se, dobro udari malo ta slavu u glavu, ali nije bitno, mladi su, pa se opraštam. Ali gledat ću da budem prisutna, a da što manje budem nastupima, i hoću da uživam u životu ono što mi je ostalo i prosto treba dati prostora i drugim ljudima, je li tako?